Ćao ljudi, videla sam sada da imam mnogo obaveza danas i svašta nešto zanimljivo što bih mogla da vam snimim, tako da sam odlučila da vam ovde započnem vlog. Sada sam uzela da doručkujem trojice i jogurt, tu mi je i kafa i odlučila sam da započnem čitanje knjige. U pitanju je Grabljivica od Simonide Milojković, nju sam pročitala pre par godina, ali od drugarice nisam je imala. Tako da sam pre neki dan išla u lagunu da je kupim i da je pročitam. Ja obožavam Simonidine knjige jer tako realno piše i bukvalno o ovom životu u kome živimo. Tako da eto, ja ću sada da doručkujem, da gledam neke videe svojih koleginica i gledam Mili smo anđeli. Tako da eto, malo ću da uživam u ovom jutru, pa moram do Jiska, moram do pošte, trebalo bi da mi stigne paket iz Avona, tako da ću vam i tu pokazati šta sam poručila i tako svašta nešto, sve u svemu, eto, htela sam to da vam snimim, a ukoliko budete hteli video haul iz Jiska, pošto ne znam koliko ću stvari kupiti, ali planiram onako svašta nešto. Pišite mi pa ću vam snimiti poseban video haul iz Jiska, čisto da ne bi ovaj pretrpavala i da bi se fokusirala samo na proizvode iz Jiska, jer imam ovde neke koje sam kupovala u proteklih možda mesec dana i koje još uvek imate, pa eto da biste mogli da uzmete. Treba danas i nokte da sredim. Ova boja mi je prelepa, ali već je počela da mi se guli, imam možda ovaj lak, pa 5 dana, 6 sigurno. Tako da, eto, ovo je Lumsov, ovaj neki ljubičasti. Tako da, eto, to je to za danas što sam planirala da odradim. I eto, vidimo se onda kasnije. Ćao! Hej ljudi, evo vratila sam se iz pošte, bila sam i do Jiska, i do DM-a, i do Lagune, i do Dajhmana i slično, tako da imaću svašta nešto da vam snimam sad u nekom narednom periodu. Pišite mi ako hoćete da gledate posebne videe što se holova tiče, znači imam Jisk, imam neki fashion haul, imam DM haul, tako da eto, Avon neću poseban video snimati, već ću sada otvoriti paket. Iskreno, ja se radujem otvaranju jer sam zaboravila iskreno šta sam sve poručila. Znači, stigli su mi novi katalozi. Ovako, 5 komada. Njih ćemo možda kasnije prelistati. Tu su naravno i kese koje sam poručila. Neke veće, odnosno manje i srednje. I ovo su proizvodi. Imamo neke testere i slično. Neki proizvodi su za vas, odnosno za giveaway povodom 1000 pratioca, tako da ukoliko se niste pretplatili, pretplatite se da što pre stignemo do te brojke. Tako da, eto, čisto da što pre imate priliku da učestvujete. Ono nešto što ću vam pokazati, te proizvode za 1000 pratilaca ću preskočiti, ali ja ove proizvode ću vam pokazati. Ovo je, čini mi se, dnevna krema. Jeste dnevna krema, ova je za poklon. Pa ćemo videti, i ovo je noćna krema. Uzela sam te dve, uglavnom kažem za poklonje. Takođe, ovaj losion sa kanabisovim uljem je jedan za mene, drugi je za sestru. Ono što sam ja još uzela je ovaj sprej za brzo sušenje laka, to ću da probam kasnije kad budem sređivala nokte, znači pogledajte u kakvom su mi haosu, katastrofa. Tu su neki i testeri i slično. Sad ne znam iskreno ni šta je za mene, šta je za vas. Tu su i neki lakići, dva su kao poklon, jedan je drugarica poručila, odnosno neki puder, mislim da je ovo, je drugarica poručila, nešto za sestru i tako, tako da, eto, bila sam po paket. Ovo me baš raduje, kada sam poručivala nije bilo kremice, inače sam htjela da poručim i kremu za lice, ovo je samo losion za kao telo i ruke, ali vidjet ćemo. Pomerisala sam inače
kod prijateljice ovakvu kremicu i onako ima baš fin, prijatan miris, nije ono ništa sad nešto specijalno jako i slično, tako da, eto, htjela sam da isprobam i ja. Ona je baš zadovoljna, tako da, eto. Kažem, imam ovdje svašta nešto iz Jiska, New Yorkera, Deichmana, DM-a i slično. Opa, fokus, ništa. Tako da, ukoliko budete htjeli, snimit ću vam i taj video, odnosno te videe. Tako da, eto, glasajte u komentarima, komentarišite šta biste voli da gledate. Evo mene opet, odlučila sam da pravim špagete sa tunjevinom. Tu sam stavila vodu za špagete i špagete koje ću koristiti. Ovdje se zagreva ulje za beli luk, znači potrebno je izinstati, evo ja sam izabrala 3 čena belog luka, zatim se u to doda tunjevina. Ja ću uzeti ove 2 konzerve jer hoću da napravim za 2 dana pa da ne razmišljam onda šta ću sutra za ručak. To je sve na maslinovom ulju i kasnije kada bude ovo sve gotovo dodat ću i ovaj paradajz sok. I to je bukvalno to, znači ova 3 sastojka su vam potrebna. Ja ću od začina još dodati beli luk u prahu, opa, i origano. To je ono što ću dodati od začina. Origano svakako volim, a beli luk u prahu mi se jako dopada ukus, tako da s obzirom da imam ovoga neću mnogo staviti, ali čisto malo, eto, da da neki dodatan ukus. Sada ću iseckati beli luk, pa onda ide u šerpicu da se malo prodinsta. Evo kad iseckala sam beli luk, i sada ću ga staviti da se prodinsta. Opa, malo ću smanjiti. I bukvalno to je to. Kada malo eto dobije boju beli luk, dodat ću još onda i tunjevinu, i onda kada dodam tunjevinu onda ću začiniti i to je bukvalno to. Stavit ću možda malo i bibera, ali sada ništa posebno. Dodala sam obe tunjevine i sada dodajem ovaj sok od paradajza da se to još malo krčka. Znači ovo je od pola litre. I špagete su ovdje. Vi možete slobodno da koristite to ulje iz konzerve. Riblje ulje. Ja ću dodati, pošto nije cijela kesica, dodat ću sve ovog origana i belog luka, ali samo da ga otvorim kako trebam. Sve to otprilike i to se još krčka. Ovo već jako lepo miriše. Bukvalno nemate promašaja sa ovim. Snimit ću vam kad bude gotovo. Ćao ljudi, danas je novi dan. Vidjela sam da nisam snimila odjavu, pa hajde eto malo i da popričam sa vama.
Juče sam vam snimala onaj ručak, kako budete pravili te špagete sa tunjevinom, obavezno mi pišite, slikajte i pošaljite sliku na Instagramu. Nadam se da će vam se svidjeti. Ja obožavam te špagete sa tunjevinom. Uglavnom, ja sad oprala sam kosu, hoću da snimim video, neki od haulova, mislim da će biti fashion haul, tako da to mi je onako na redu. Sljedeći će možda biti jisk haul, odnosno haul iz jiska, ali vidjet ću, mislim sad imam tri haula da snimim, a ne bih voljela sve jedno za drugim, pa ću vidjeti. Sve u svemu, imam još svašta nešto danas da odradim, da se vidim sa jednom rođakom mog verenika i slično, tako da o tome neću da pričam sada, onako dosta je rano, ali onako okrećem novi list i nadam se da će se neke promjene uskoro i vidjeti. Tako da, eto, kažem, imam neke, ja se izvinjam, obaveze danas. Juče sam istorpijala nokte i samo sam namazala jedan sloj onog 8:1, čini mi se, Evelin laka za nokte, ali mislim da ću danas neku boju da odradim. Počinjem da radim za 4 dana, 5 otprilike. Tako da onda ću mazati samo ovakve, a sada ću iskoristiti priliku pa da imam neke laku boji. U onom prošlom katalogu nisam nijedan lak za sebe uzimala, ali u ovome hoću. Našla sam neki onako baš lep lak. Tako da eto, napravila sam spisak dosta stvari koje hoću iz Avona da uzmem u ovom broju, odnosno kao narednom. Tako da moguće da će onda biti i haul iz Avona, ali to tek za nekih 3 nedelje otprilike. Tako da, eto, ne znam šta bih vam još rekla, pišite mi u komentarima šta biste još volili da gledate od videa. Planiram da snimim ono svašta nešto, ali iskreno, ovo od kako ne radim, ono, uhvatim jedan period da snimam svaki dan, pa po 1-2 videa, uhvatim, evo, ovih zadnjih par dana da sam toliko napolju i ono i po kiši i po suncu i uživam u slobodnom vremenu zato što se približava to vreme kada ću početi da radim i onda onako hoću da iskoristim svaki bukvalno lep moment da budem napolju i slično, pa ono i sa lupom sestrom, dečkom i njima. Tako da eto, treba i drugarica da mi dođe, treba da idemo u kući, treba svašta nešto i onda ono, nemam mnogo vremena nešto da snimam, kažem, fokusiram se na njih, ali ću se potruditi ovih zadnjih par dana pre nego što počnem da radim da vam snimim koji video, čisto da imam ako ne budem stizala na početku odmah sad dok se vratim u rad i u ceo taj štos, pa da imam da vam pustim i eto, to je to što sam htjela da vam kažem. Kažem, sad ću vam snimiti fashion haul, ima to onako svakakvih zanimljivih stvačica. Nisam sad nešto previše kupovala, ali sam htjela da vam snimim. Uglavnom, znam da ste ispod prošlog fashion haula spominjali kao da bi bilo bolje da onako obučem i slično, ali trenutno, mislim, izvodljivo je, ali planiram da odradim neki možda lookbook, tako da ću onda to sa oblačenjem tih stvari ostaviti za tako neki video, gdje ću izabrati neke kombinacije koje ću ubaciti u taj video i to je to. Hoću da vam kažem da imate na mom Instagram profilu giveaway, tako da učestvujte. Mislim da su u igri 5 proizvoda. Od tih 5 su 3 balea, jedan je It's Skin, pogodite šta, i jedan
proizvod, ne znam iskreno kako se zove, ali bacite pogled na moj Instagram profil, bit će vam link u opisu ovog videa, tako da učestvujte. Jedan od uslova je i da se pretplatite na moj kanal, tako da ukoliko niste, pretplatite se, lajkujte ovaj video ukoliko vam se svidio, nadam se da ste uživali u njemu, komentarišite kako vam se dopao i šta biste još volili da gledate na mom YouTube kanalu, i to je to. Nadam se da ćemo se i dalje družiti i da ćemo što pre stići do 1000 pratioca i do novog giveawaya, jer je paketić spreman. Hvala na gledanju i ćao!